Pirot, ima drugačiju boju, ima malo drugačiji roster, ali sa istim ciljem na svakoj utakmici, na pobedu, pa do kad god možemo i da damo 100%, to nam je zadatak i evo već se videlo to u prvoj utakmici drugog dela, gde smo pobedili taj fair play koja je nezgodna ekipa i bori se za opstanak, da kažem, idemo u Čačak, slavnom železničaru, da kažem, idemo i tamo na pobedu, spremni smo, spremamo se sa skraćenim rosterom do duše, ali se spremamo maksimalno kao da je finale svega, da kažem, idemo u Čačak, tako da idemo da pobedimo tamo. Ajde, mala digresija, i Zvezda otišla sinoć da igra protiv Barse u skraćenom rosteru, pa umalo da ih je zanadi. Tako, znači mi jesmo u skraćenom rosteru, da kažem... Ne predajemo se sigurno, to je sigurno što će biti na svaku utakmicu, da ćemo 100% i više od 100% svojih mogućnosti. Da kažem, stvarno više neću da pričam ko je otišao, ko je došao i kakve stvari. Što imamo, to je, ovo je naš roster, maksimalno uprava, grad i svi verujemo u ove momke, znači da se borimo do kraja. Znači to je sigurno naš roster i sigurno ćemo tako da igramo do kraja. Evo, Stanković je iskočio, da tako kažem, dobije veću minutažu i sigurno da ćemo dobiti još nekog mladog igrača. Tako, znači mi imamo sad njih trojicu koji su tu već zaslužili svaki minut, to je sigurno Dimitrije Đorđević, Strahinja Stanković i Vladimir Stefanović, koji će igrati, imati veću minutažu, to je sigurno, ja verujem u njih, u njihov rad i verujem da će svaki utakmice neko drugi da iskoči, pa i sva trojica, da kažem, fale im minuti, fale im iskustvo, evo prilike da kažem da proigraju, da vidimo koliko možemo da se oslonimo na njih, imaju celu polusezonu, da vidimo za sledeću godinu šta možemo od njih dočekati. Imaš nekoliko mlađih ovih koji su još uvek i juniori, da tako kažem. Tako, oni su ulazni juniori, da kažem, još su mlađi juniori, Vuk Vasić, Ognjen Ignjatović, Vuhašin Radenković, koji treniraju sa nama, koji vredno rade, sigurno, i već tu, da kažem, imaju neku i minutažu. Znamo da Vuk Vasić je i na dvojnoj registraciji u Dimitrovu, da igra fenomenalno, tamo skuplja minute, da kažem, tamo skuplja iskustvo sa dobrim igračima, to je jedna fenomenalna saradnja sa ekipom Dimitrograda, da kažem, uvek imamo nekog na dvojnoj registraciji, Vuk im je veliko pojačanje, dobro igra, tako da se nadam da se i tamo i kroz njihovu juniorsku ligu razigraju i da dobiju preko potrebno samopouzdanje. Naravno, ako rade vredno, znači oni momci moraju vredno da rade da bi dobili tu minutažu i da se izbore za neki minuti u prvom timu kod nas. Mi smo dobili u prvom delu prvenstva ekipu Železničara, tamo će sigurno biti teže, oni su dole, razmišljaju o opstanku, s druge strane, već su, da tako kažem, viđeni i Radnički iz Kragujevca, Sloga iz Kraljeva, Zemun, tu smo mi da im pokvarimo računicu i pretpostavljam da će imati više motiva, da tako kažem, po broju motiva Čačani. Mi imamo samo jedan motiv da pobedimo, a oni razmišljaju, pretpostavljam, i o komšijama. Tako, oni moraju da razmišljaju za mnogi stvari. Mi, da kažem, igramo fenomenalno ove godine, fenomenalnu košarku. Mi smo tri puta izgubili i dva puta u pripremnom periodu, znači pet poraza ukupno imamo, evo već je kraj januara, da kažem, sigurno idemo tamo silno motivisani da pokažemo da znamo da igramo i da nam je mesto u gornjem delu tabela gde smo i sada. Ekipa Čačka je ta četvrta ekipa, kad bi gledali tabelu sa donje strane, da kažem, da znamo da četiri ekipe ispadaju, da peta i od pozadije ostaje u ligi, oni im beže jednu pobedu. Njima gori, da. Njima gori i sigurno gledaju da uzmu što više pobeda kod kuće. Prošlom kolu su izgubili od ekipe Zrenjanina u nekoj penal završnici gde su možda trebali da pobede, oni dobro igraju, fali im te pobede i bit će sigurno nezgodno protiv njih igrati. Ekipa je spremna, imaš, da li ima nekih povređenih, nečeg posebnog i kako se Bjelak u svemu tome u ovom sad novom rosteru snašao? Eldan je odličan igrač, odličan momak. I dobar momak, da. Znate da gledamo obe strane, da gledamo, znači odličan momak, snalazi se, ulazi polako, uigrava se sa nama, da kažem, već se videlo, evo, Piroćanci su već videli u prošlom kolu kako on dobro igra i šta sve može da pokaže, može mnogo više od toga na treninzima, još više pokazuje, tako da je to jedno sigurno veliko pojačanje za ekipu Pirota, nadam se ne samo za ovu sezonu, nego
za budućnost. On dečko pozna ekipu Čačka, jer prošle godine kad je igrao za svoj klub, znači je igrao u toj zapadnoj Srbiji njihovu srpsku ligu, da kažem, dobro ih poznaje, dosta je pomogao i oko skautinga, znamo odakle nam prete opasnosti, tako da sigurno smo zajednički sve to sredili i idemo na pobjedu. Nema predaje u gradu košarka. Nema predaje, to nam je još jedan motiv, da kažem, silno smo motivisani, idemo u čuvenu Borčevu halu da igramo, tamo igra Železničar, to je jedna od retkih hala gde se igra samo košarka, da kažem, sigurno smo silno motivisani da u gradu košarke, u gradu sa toliko... Ekipa iz grada košarke. Tak, ekipa iz grada košarke, da pokažemo da smo mi na mapi Srbije isto dobro pozicionirani i da dobro igramo.